mi sa kim, sa kim to pričaš? Sa kim to neki, to mi Šone dao broj nekog Milana i Senka. Aha. Što ću jebeti, što je dao... Uf, odu pičku, mat. Pozdrav ljudi, dobrodošli na ovaj video. Evo me na istom mjestu kao u prošlom videu. Odlučio sam danas isto da probam da pecam skobalja. Lep je dan, toplo je, ima oko 15 stepeni za februar, veoma toplo. Ne znam kad ćete vi gledati ovaj video, možda ću ga izbaciti za dve nedelje, pošto već imam jedan video. Tako da došao sam skobalja da pecam isto kao u prošlom videu na francuski hleba, batit ću dve ili jednu hlebnu bombu, motan u konac. Sve o svemu, voda je lepa. Znači ono, taman kako treba za skobalja. Tako da bacam se na spremanje pribora, štap, samo da rasklopim, gute da zamešim i možemo da počnemo sa pecanjem. Vidimo se u nastavku. Neću mnogo velike gutice da pravim. Znači, dve manje gutice. Hranimo. Dalje, francuski hleb, ima malo parčinice neko. Malo suvo je leba, sušio sam ga na suncu. To je to. Upravo mi se ljudi jedan komad tkačio, nisam ni stigao ni kameru da upalim. Par sekundi se sve odigralo, tako da nije loše, znači da je tu, da ima nekih dešavanja, što je najbitnije. Tako da idemo dalje. Opet drugi komad koji se tkačio i opet nisam stigao da snimim jer sve se odvijalo u par sekundi. Ljudi, jedva da sada malo bolje zakačim. Samo da vidimo šta će da bude. Привучим.
imamo video. Tu. Uzet ću samo solarku, da ćemo na kraju ih pustiti. Stavljamo čuvarku, da ćemo na kraju to da pustimo. Ljudi, izvinjavam se svima što je bio razgovor na telefonu i što je tad baš udarila riba. Vidjeli ste sam, skačila se. Ali imao sam poziv, morao sam da pričam. Tako da, lijepik, šta da kažem. Znači, on baš zna kad treba da udari. Baš ono kad ja radim nešto drugo. Kraj u vožnji. Samo malo. Vraćamo vodno, ljudi. Ništa mu nije, ko ono. To vuče ljudi. Na grubo da ide.
I ovo je lep komad. Šta pa da vidite. Sami mrak ljudi, komad, da će da ga izvadimo. Vuče on, vučem ja. Ljudi, to je za ispis. To vraćam u vodu. Vidite ljudi, to je to, evo vidite, mrak već skoro da je pao. U suštini, izvinjavam se, nisam snimio udarce potapanje ploka, jer očekivao sam da će više onako pred mrak da krene da udara u suštini, ali javilo se više preko dana i nisam palio kameru da bi sačuvao bateriju za kasnije. Ovaj put sam vam uskratio da vidite udarac potapanja ploka, tako da se izvinjavam. U suštini, zadovoljan sam za danas. Bolje nego prošli put, 4 skobalja sam zakačio i uspod izvadim, 2 skobalja su mi se otkačila, prvog skobalja kog sam htio da stavim u čuvarku i da ga na kraju kao pustim, međutim čuvarku nisam lepo namestio i izašao mi iz čuvarke, dešava se. Tako da sam odlučio da ostale komade odmah vraćam, a ne da ih stavljam u čuvarku i na kraju sve da ih pustim. Tako da, što se mene tiče, ja sam zadovoljan sa današnjim pecanjem. 4 skobalja na plovak, takmičarski štap od 5 metra uopšte nije loš ulog, tako da za mene je to lep ulog. Tako da ljudi, evo ja se sad polako pakujem, još malo dok se vidi. Tako da vama, ako vam se svi do video, stavite like, stavite subscribe ili pretplatite se, na kanal, to je jedno isto, tako da to je to, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Pozdrav!